danas u prelistavanju Zorica Čanadanović. Dobro jutro, hvala vam što ste tu. Peđa Lukić i da vam divnu gošću. Hvala ti što si tu. I evo, naravno da imamo potrebu da uvek nekako počnemo, završimo sa osmehom, ali mislim da upravo ovaj datum nekako nam donese jednu scenu na lice. Ubili 16 ljudi i istinu o zločinu na današnji dan, to je dve decenije kada je NATO bombama pogođen, RTS. Miroslav Mlinar postao heroj spasavanja povređenih u Obradarevu i to je samo jedna od priča, ovo je centralna tema današnjeg dana. Zato što je ipak na današnji datum, bilo je svilo u 2.06, posebno namjerno ona sećanja da smo mi posle više nismo bili sigurni ovdje u Beograđanki, nego smo morali se premestimo na lokaciju B i to je bio apsolutni šok s obzirom da je jedna koleginica koja je poginula, radila i kod nas isto u šminkernici, svi smo je znali i to je zaista bio jedan šok na sve ono što se do tada dešavalo. Da, ona je bila mikser, evo sad pomožu nam kolege iz režije, još jedan kolega naš je također koji je radio na studiju na VNR. Mislim da je to centralna tema, imali smo sinoć onu konferenciju gde je čak i premijerka Ana Brnabić rekla zaista da je to bila velika sramota i da bi bar neke zemlje kojima su danas puna usta slobode štampe i slobode govora i slobode novinara ipak trebalo možda neko bar izvinjenje da upute bar eto na ovu 20-godišnjicu. Mislim da je to tema dana, pa eto da mi to se konstatujemo i da kažemo. Koliko si te sad imala godina? Da, sad ja razmišljam o tome. 13, da. Ali ti ne bih, ali se sećam se da baš je, zamišljala sam to kao sad kad je krenula cijela za priča. Kao na tepih bombardovanja, ja sam ga tako zamišljala, kao da, filmovima iz svetskog rata. Da će ceo Beograd biti porušen, ali na sreću nije došlo do toga, ali da, velika tragedija. Ali je došlo do žrtava, da, o kojima baš govorimo tokom, evo sad, ovog perioda kad je po datumu zapravo počelo bombardovanje u Beogradu. Zorica, ajde, naravno pričat ćemo o temama koje su u dnevnoj štampi, ali nekako mi krećemo sad u jednu ozbiljnu sezonu kada je Barutana u pitanju i Kalemegdanska tvrđava, je li tako, i sva dešavanja tamo. Da, da, pa jeste, maj u Barutani je najlepši maj. Oko toga slažem se. Da, svi, pa krećena sezona je već drugog vikenda maja, 11. maja imamo koncert islamske atrakcije Gus Gus. Ja verujem da si ti i Peđe jako dobro svećete. To je iz naše generacije. Da, da, da se jako dobro svećete tih prvih njihovih nastupa. Tako da eto, oni prvi put dolaze u Barutanu. Spremi neki novi materijal. Premjerno će izvoditi nove pesme. Te večeri. Da, imaju 10 albuma sada već iza sebe, tako da za ovih skoro 30 godina karijere poprilično imaju dobru muziku i naravno svi oni hitovi za kojima naša publika ludi, kao što su David, Over, Arabian Horse, će biti sigurno izvedeni te večeri. I oni jedva čekaju da dođu, ja sam u nekoj prepisci s njima oko tih tehnikalija, mnogo su slatki, super su baš za saradnju, evo ja jedva čekam koncert. Ja bih samo naglasila, pošto obično svaki event u Barutani počinje oko 11 sati i traje do jutra. Ovom prilikom će ovo početi nešto malo ranije, tako da već oko 11:30 počinje baš nešto da radim. Da, da. Da, kada govorimo o tom nekom, hajde da kažemo, line-upu i onome što nas očekuje tokom ovoga maja, pretpostavljam da nije samo Gus Gus band koji će nastupiti pred beogradskom publikom. Kada govorimo o Barutani, mislim, naravno da sam tamo jedan deo svoje mladosti provela i to su neki začeci elektronske scene uopšte kada je Beograd u pitanju. Imali smo ta dva punkta, to je bila industrija i to je bila Barutana letnja verzija i znam da smo trepereli kao samo da stignemo. Onda nas je potpuno onako razoružala vest u onom negativnom kontekstu kada je Barutana bila zatvorena za održavanje bilo kakvih događaja i moram ti priznati da smo se baš obradovali, što imamo mogućnost sada mnogo reći meri neka nova i mlađa publika, potpuno logično, ali da mi matorci volimo kada je dobro biće, nekada se prisutimo da dođemo do vas. Biće dosta izvođača koji su još iz tog perioda, pošto sam ja, na primjer, tamo krenula da izlazim oko 2000-te, tako da sam ja doživjela to. Ja sam doživjela to zatvaranje i to mi je bilo, mislim, ono, za ceo taj clubbing najtužnija vest. Tako da, posle skoro, ja mislim, 10 godina, ponovo se otvorila, naravno unutrašnji deo nije u funkciji,
tako da samo spoljašnji deo, tu se radila neka rekonstrukcija, to je bilo potpuno drugačije nego nekada, ali evo sada već šesta sezona, biće dobro, biće zanimljivo, ja mogu samo da priznam da nam je prošla sezona Barutane bila sjajna. Odlično, da. Baš odlično. To sam jedna več, možda dve. Tako da evo sada ovog maja, vikend posle Gus Gusa, Abulic Real događaja, onda naredni vikend, odnosno prvo taj četvrtak, Black Coffee. A Black Coffee je apsolutno superstar house-a današnjice. Današnjice, da. Njega vole nekako i ovi mlađi, a i mi stariji. On je tu našao taj senzibilitet da je spojio. Što je uspuš neverovatan. Da, ono kao ispuštaš i staru publiku, a i da kao provoliš šta novi klinci vole. Da, ja mislim da možda čak i većina te starije publike je potpuno ludi za Black Coffee. Mislim, dosta klinaca vole njegovu muziku, ali ovo je nekako onako senzibilnije veče za taj house zvuk. Mislim da klinici više vole tehno, definitivno, sigurno sam da više vole tvrđi zvuk, a da već neka starija ekipa od 25. Voli da to bude malo relaksiranije, da. Da, tako da za one mlađe, dva dana posle Black Coffee-a dolazi na Melanie Alien iz Berlina, ona je heroina berlinske tehno scene i tu je već, pa ja mislim skoro preko 30 godina, ona je baš na početcima, ona 88. 9. 90. krenula da se bave elektronskom muzikom, žena ima 50 godina, ali ta njena energija je sjajna i dosta novih DJ-eva i producenta je iznedrilo iz njene izdavačke kuće, tako da je zaslužna za pokretanje cijele te berlinske scene i to će biti onako taj tehno u miksu sa nekim drugim žanrovima. I ja mogu samo još da najavim da će u narednih par dana biti objavljeno još neka imena koje će upotpuniti taj maj u Barutani, a za jun, već za početak juna imamo najavljenog Ernana i Nika Vorena koji već tradicionalno imaju svoju žurku u Barutani početkom juna i ja mislim da svi oni koji vole progresiv i koji su volili svoju elektroniku 90-ih, sigurno biti na te večeri tamo, da. Peđa, šta ti je bilo zanimljivo u dnevnoj štampi? Pa da, danas je Svetski dan knjige. To je u večernim novostima iz kulture, Svetski dan knjige i zaključak prema nekim sagovornicima iz ovog teksta je da ne gajimo mlade čitaoce, da su u modi vizualni sadržaj, kratka saopštenja i sve što se brzo konzumira. Kako si Zorica Stavica, ti čitala ovu obaveznu lekciju u osnovnoj i srednjoj školi? Mene su uvek zezali u školi da će mi kupiti najveću knjigu sa najmanjim slovima. Sam to isto čitala, da. Tako sam čitala i obaveznu i neobaveznu literaturu. Mislim da sam negdje na kraju osmog razreda već pročitao celu biblioteku u komšiluku i onda su me prebacili u drugu da bih imala što čitam, tako da sam ja podosta čitala, naravno s godinama kao nekako i sa obavezama manje, ali volim, baš volim. Ali da, vidiš, i mi smo bila generacija koja zaista u osnovnoj i srednjoj školi apsolvirala celu lektiru. Kako ne? Nije bilo mogućnosti za drugačiji. Za drugačiji. Ali slažem se da sada i omladina baš malo čita. Šta prepoznaješ? Ne znam koliko, naravno, tu si u organizaciji samih događaja, ali i u susretu sa mladom publikom i važno je da njih oslušneš. Šta prepoznaješ? Je li ono kao uvek mladost je mladost ili ipak sada govorimo o nekim malo drugačijim generacijama? Ne, drugačije su potpuno. Znam da i, mislim, sve ono što je instant znanje i po informacijama koje dajemo putem društvenih mreža i web sajta. Uvijek je komentar, pa neka, ovo je predugo, kao, ljudi više ne čitaju samo instant informacije, samo vizualne rešenja, video. Naslov pod naslov. Naslov pod naslov, da. I lead, i ako može neki video uz to, i to je vrhunac pažnje, jer mislim da su moji, generalno i sa društvenim mrežama, izbombardovani informacijama, i da prosto ljudi nemaju vremena da čitaju i da konzumiraju neke i duže analitičke tekstove. Mislim da možda čak i to stvar više koncentracije, jer i to si upravo, da. Zato elektronika koja nam je u životima nam oduzima mogućnost da imamo koncentraciju i da sednemo i zapravo se posvetimo nekoj knjizi, jer uvek je lakše, ne znam, pustiti Netflix ili
neki film i odgledati, nego fokusirati se na knjigu. Mada ja uvijek čitam paralelno, kao više knjigu, zavisnosti od... Evo, ne sjećam Žile kada mi je bio nedavno da je najavio svoju knjigu, inače, dan na svjetski dan knjige, evo, Zvonimir Đukić, Žile i Danju Lagune, pesme Blizine i tuđine, More bez obala. Dakle, evo, ovaj Đule popularan je u svim generacijama. Jeste, pa evo njegovog doprinosa da možda mladi kupe tu njegovu knjigu i da zaista počnu da čitaju poeziju, ne samo prozu, i to poeziju kroz vizuru Zvonimira Đukića Đule. E, to je baš zanimljivo. To je kulturnom dodatku Blica. Malo je poznato da je Đule od oca nasledio ljubav prema fotoaparatu i u ovoj knjizi prvi put javno pokazao svoje fotografije, eto, to je zanimljivo. E, super mi je u ovom dodatku, u Blicovom intervju i Ljube Bandovića. Ljube Bandovića. Da, na snazi je zakon bogatijih, zakon tatinog sina, zakon kuma, kaže Ljube Bandović. Uvijek divna jedna iskrena analiza i ovog trenutka i divan glumac. I on je pod nasom, kaže, ljudi vole dobre ljude makar na sceni. Bravo, da, mi radujemo se dobrim ljudima makar na sceni ili na filmu, tako da Ljubo Bandović zaista jedan od... Da stižeš do pozorišta? Da, ja stignem vrlo redko da idem u pozorište, jer mi se nekako preklopi taj tajming. A dobro, da, već. Da, ali kad nemamo neke događaje, da idem, i poslednji put sam gledala Pomarančinu koru. To predstavlja koje traje, koje govore o konzumerizmu. Pomarančina kora i Režija Ljubavi. Dve sjajne predstave koje bih preporučila. Odlično si izvojila, odmah da ti kažem. Baš su odlične. Preporuka za beogradsku publiku. Reci mi, kako pravite line-upove? Mislim, znam da to nije lak posao, u smislu, ok, vi u jednu trenutku želite da imate te zvezde aktuelne, ovog trenutka naravno da se dobro idete i stariju publiku, ali nije lako dobiti sve te ljude, bez obzira koliko i Beograd jeste ono prepoznatljivo mesto za dobro provode, ali nije lako. I pretpostavljam da to nekako taj proces traje, znaš, mnogo pre nego što se zove počne. Pa za neke izvođače traje i po godinu dana. Kada su u bendovi u pitanju, može da traje i po godinu dana. Ceo taj proces, naprimer sada, recimo, stižu ponude za leto 2020. ili, ne znam, 2021. godinu. Tako da, kada su baš ono popularni bendovi u pitanju, jako je teško i treba uklopiti celu tu turneju i lokacijski. A kada su DJ-evi u pitanju, imamo sreću da je dosta njih bilo u Beogradu, pa da, da. I da onda kao, kada osete našu publiku, onda požele... Šta kaže, kako je naša publika? Danas. Bravo. Potpuno je, mislim da kod nas ljudi baš onako žele taj, imaju taj vibe. Raduju se. Raduju se, da. Raduju se događaju. Baš se raduju događaju, mada sad smo onako preplavljeni događajima, tako da se dešava da u jednoj večeri vi imate nekoliko ozbiljnih stranih gostovanja u Beogradu ili nekoliko festivala i koncerata. Ja često ne znam kao gde da odem. Da. A ja znam da ona kad me kontaktira i za radio, da je ona pri gotovo svim festivalima, pa ovo možda pomeniš i festival 9. Da, evo, devetka. Pozdrav za Viktora. Da, Aida nije mogla danas da dođe, pa će ja umesto nje. Tradicionalno u junu se održava u Ciglu od 14. do 22. juna. Ovo je već peto izdanje, jedan prelep umetnički interaktivni festival koji je okupljen na jednoj divnoj lokaciji, izdvojena iz grada Višnjička banja. Višnjička banja jeste. Na sajtu možete pogledati kako da dođete tamo ako nikad niste bili. Nije teško, prelepo je, preko dana je, super čak i za porodice sa decom. Pa tako i jeste, možemo dolazi porodice sa decom. Da, ima raznih sadržaja, pokrivaju se sve sfere umetnosti, još uvek nisu objavljeni neki detalji o festivalu. Ono što jeste objavljeno je konkurs za sve umetnike koji žele da budu deo festivala, koji svake godine svako ko se prijavi do 9. maja sa svojim radom veznim za konkretno festival 9. ove godine tema je alhemija. Naravno, kao i uvek, moto festivala je stvari i dalje. Svi koji se budu prijavili, njihovi radovi će biti izloženi na samom festivalu, a moguće je i stvarati nešto na licu mesta u toku trajanja samog festivala, tako da svi oni koji se bave muzikom, fotografijom, filmom, stripom, književnošću i ostalim arhitekturom, sad ja sam vjerovatno nešto vajarstvom, nešto sam izostavila,
imaju prilike do 9. maja da se prijave preko sajta. Festival 9 u fokusu, zapravo Ciglana u fokusu u ovom periodu, a Ciglana u našem fokusu i tokom te nesezone, uslovno rečeno, zato što se tamo divni događaj nižu iz večera i večera, tako obratite pažnju na sadržaj. Divni predstav, što sam već pomenula, predstav, ja sam gledala Kralj Ibi, koji je sjajna, da. U tom ambijentu koji je savršeno lego kao scenografija. Da, savršeno. Nemam da će igrati u ovoj sezoni, da. Vidjet ćemo. Da, gledala. A gledala sam i neki performans, ne mogu setim šta je bilo onako u prolazu, mi je uhvatio pažnju i ja sam toliko bila odušena da sam ja mjesec dana nakon toga pričala. Da, živjela od događaja, znaš. Da. Tako da svi oni koji nisu bili, oni koji su bili znaju što mogu da očekuju i oni se uvijek rado vraćaju, a svi oni koji nisu bili, ja bih preporučila. Come on. Jun, lepo vreme, super ambijent i mnogo različitih sadržaja. Tako lepo se odjavite od grada, zaista kvalitetno. Šta si našao još zanimljivo? U kuriru je polemika između Aja Jung i ministra Vukosavljevića. E, šta bi? Nešto oko para za festival igre. Dobro. Ovdje imamo jednu stranu, imamo kratko, vidjet ćemo vratno odgovor u sutrašnjem broju ministra Vukosavljevića, ali nešto baš Aja se naljutila i zada da nije dobila očekavanu podršku kao prethodne godine, tako da bar tako ona kaže u kuriru današnjem. Dobro. I naravno ja ću morati to da pomenem, iako mi je Zorica rekla da je ona za sport baš za dva četiri tima uopšte. I to je dovoljno. Ali Crvena zvezda osvojila ABA ligu, tako da videli smo atmosfera kakva je bila. Sad to možemo da komentarišemo, a i ne moramo, ali... Kako to tebi sad izgleda, sve to nekako, to je uslovno rečeno, malo se uplašimo, zato što nažalost znamo da masa tih nekih istorijskih događaja su krenula upravo kada su naše prostori u pitanju upravo sa utakmica. Pa mi je malo bilo ovo previše tenzije i u jednom i u drugom smeru, odnosno... Pa previše, pogotovo što se to sad prelilo na košarku, košarka je nekako uvijek bila u čistom regionu, su dolazili ljudi sa malom decom i kad nisu, i na derbije recimo, kad igraju najveći suparnici Partizan Zvezda, ne znam. I nekad tu, i kad su nekad igrali Partizan Cibona, Zvezda, Jugoplastika, u to vreme je uvijek nekako na košarkaškim utakmicama bila relaksiranija atmosfera, druga publika bila, nije bila fudbalska, stadionska publika, a nekako je meni u stvari malo krivo što se nekako kao da se cela ta kultura sa stadiona fudbalska da si ih povratili u košarkaške hale. To mi se... To ne bi volio da se desi. Da. Ali dobro, da te rade ova pobjeda. Ne znam za koga najviše nije. Ne znam za Partizan, ali ne znam za Zvezdu protiv budućnosti. Tako da čestitke Delijama i nadam se da će na ligi. Da, mi smo tak stara škola da smo jedni drugima čestitali. Čak smo zajedno išli na utakmice sa Partizanom i Zvezdinim šalom jedan pored drugog. To su neka, ja možda nesatljiva današnji klincima vremena, ali tako je to bilo u početku. To je taj fair play, znaš, o kome se govori, o kome bismo trebali da se učimo kroz sport. Upravo. Pretpostavljam da kada se bavite organizacijom događaja, da meteorološki uslovi su nekako jako važna stvar. Vodite računa o tome. Jako, mene, mi baš jako vodimo računa. Da, pošto s druge strane, ne znam, meni ako hoću da idem da čujem nešto, meni onda to ni kiša, ni vetar, ne predstavlja problem. Ja sam isto, da sam samo za egzita u blatu. Da, u blatu, u krozu, da. Da, meni to nije predstavio problem nikada, ali jako vodim računa i kada postoji mogućnost za neke ekstremne vremenske neprilike, uvek imamo backup plan sa zatvornim prostorom, tako da vidjet ćemo, pratit ćemo vremensku prognozu, videla sam da sad nešto kvari vreme oko 1. maja, ja se nadam da će biti lepo i da će biti toplo, zato što stvarno ta letnja pozornica, ta barutana je nešto, možda čak i najlepše od letnjih klubova što sam ja videla. Slažem se sa tom. Da, i ovde i u inostranstvu, zato što je nekako taj ambijent istorijski,
a dobro mene se dežuje i cijelo to detinjstvo provedeno tamo. Mladost, da, i odrastanje. Ali nekako je, mislim da se svi oduševe kad dođu u Beograd, kad nastupaju na Kalemegdanu. Potpuno specifična atmosfera, potpuno da. I kad odu u Hrvatsku, u neko njihovih tvrđava. Da jedna u Puli je zanimljiva, gde se tačne festivale elektronske muzike. Puli je prelepo, ja sam prošle godine bila na jednom koncertu. Imali smo veliko da ugostimo te divne ljude iz Pule koje organizuju te festivale. Bilo mi je to super kad smo se sreli ovde u studiju. Oni su stigli i gostovali kod nas. Što sam htio još da nam ne pomognu u srpskom telegrafu. Vidim, čudi me da nisam to pronašao u ostalim delim izdanjima. Ovo je jako zanimljivo. Pre svega za tebe i vrlo vratno za Zoricu i za mene je obožan životinje. Dakle, ministarstvo je usvojilo inicijativu srpskog telegrafa Jorke dostavljačima životinja do 2 godine zatvora. Slažem se u potpunosti. To nije bila jeziva. Ne, baš zatvor. Jeziva ova priča, da mogu da stakle da se setim. Htela sam da potisnem. Prošle nedelje je pisala štampa o tome o dvoje mladih ljudi koje su izmaltretirali životinje, zapravo zaklali šta je čim je jezio. Znaš, jedno da podno pomisliš na što su oni spremni. Navodno je neka sekta u pitanju, ne zanima me uopšte, ali da li su ti ljudi koji tako nešto mogu životinje da urade opasni i po svoje okruženje. Tu su puno javnih ličnosti koje su podržali od ministarke Nele Kuburović preko Slavice Đukić-Dranović, koja je žena psihijata, prvotno znao stavljivi kakve te profil ličnosti koji to može da urade. Milica Dabović, košarkašica Ivana Jordan, pevačica Lidija Vukićević i tako mnogo javnih ličnosti. A jutro se u reporterskom uključenju za naš jutarnji program na radio je kao bio taj problem u Pančevu gde kao psi napad da... Ovo što se dogodilo sa ovom devojčicom objasnije. Mislim da mora Buda da... On znam da čovjek čini sve. Super nam je da si osvetio na tu temu i objasnio zašto je bio taj postupak sama, da međutim znam, možda znam se kako su reagovali roditelji i baka, pritom je to pas koji je kućni pas koji se vodi. Opet nije lutalica, a često se vodi hajka na lutalicu. Mislim da sa lutalicom imam najlepše iskustvo. Eno je jedna takva kod kuće. Ljudi, puno vam hvala što ste ovog jutra bili tu i što ste nam donali jednu lepu atmosferu i malo smo bili u relaksiranim temama, no što smo obično kada iz političke scene u pitanju. Hvala što ste bili tu, želim srećnu sezonu. Vidimo se u Borutani, Zorice. Nadam se da se vidimo. Hvala tebi. Evo, obaveštavimo da mora biti kraj. Ok, završava se rubrika prelistavanje. E, pogledajte nas baš na YouTube-u. Skroz je ok i saznat ćete šta vas sve tokom ovog proleća očekuju u Borutani.